Evo ga žuća, evo je šareni, evo ga cigajner. Meć, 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 meć. Tu. Oj. Oj, meć. Meć. Ove jake cicke, ona je dobila neku zemičku. Tu ti je to višla zemička. Mlađa moja crno-bela cicka, koja je tako izuzetna. A mora malo da dobije cigajner, samo malo da proba on i ovo. Taj cigajner to mora da proba. Mora da proba taj cigajner. Šta se dešava, ovaj cigajner je toliko sit da on neće u malu zemečku sa viršlom. To je to. Međutim, ove cicke ovde, ja kažem prijatno, one to jedu. One to jedu. Taj žuće jaki. Ovo jaka cicka. Jede viršlu, mada je sita. Mada je sita, jede. Jede, ali ne tako da bih bio zadovoljan. Šta se dešava, pošto ona to očigledno neće, moramo dati nekom ko to hoće. U ovom slučaju to su ova dva jaka mačka. Jedan strašni žuća. Jedan veliki strašni žuća i... Ti jedi mali, nemoj da diraš žuće. Nemoj da mi diraš žuće. Žuće moram bukvalno da čuvam dok jedi. To vam je to. To vam je to, ljudi. Cicka je žedna, moram ovdje sipati vode. Toplo je. Cigajner, on ima svoje granule. To vam je to. Podržite, ljudi, ovaj kanal. Čujemo se, vidimo se. Pozdrav svima, pozdrav iz sunčanog, ali prohladnog Valjeva. Pozdrav od srca svima, od mene, a Boga mi i od ovoga cigajnera. I od ovoga jakog cigajnera. Pozdrav, samo tako. Vidimo se, čujemo se, zdravo. Zdravo.